pozdrav dragi moj publikume, pa kako ste? Jel vidite ovaj video? Pa ko je to snimio novi video? Pa to je vaš omiljeni youtuber, Mime! I evo napokon, nakon mjesec dana, ponovo sam tu. Imao sam nekih poteškoća u razvoju i tako to, ali nadam se da me niste zaboravili i da ćete gledati ove naredne videe koji ćemo izbacivati i snimati live-ove i tako tu na tu temu. A odmah na samom početku da kažem, pošto mi je zabagovo mikrofon, tako da sam snimio ovaj glas preko ovoga mikrofona kojeg upravo gledate, u stvari kojeg će upravo gledati, što otvaram u ovom paketu. Naime, da prvo kažem što mi nije bilo mjesec dana skoro, imam jednu osobu u porodici koja je bolesna, ali neću ja da to iznosim, ja mislim javno da znate o čemu se radi, nije toliko ni bitno, oko te osobe sam se malo zabavio pa me nije bilo. Tako da ove videe što ćemo sad objavljivati, mislim da ste me poželili i da ćete gledati videe. Na samom početku ovog videa želim da se zahvalim anonimnoj osobi što mi je poslala ovaj paketić, to jest iznenadla me, a ta osoba je rekla ni za živu glavu ne spomni moje ime. I ovo je prvi put da na ovakav način snimam video i da sam neki poklon dobio od svog, hajmo reći, prijatelja koji me prati na TikToku. Nije niko sa YouTube-a da se ne bi našao uvrijeđen i to, ne bi rekao ovo ono. Imao sam želju, ja rekao mi sketu kad snimam live, imao bi želju i taj gledalac je rekao, ok, ja ću ti to priuštiti da imaš, i usto je priuštio mi naravno i slušalce i mikrofon, naravno hvala mu puno na tome. Ja mu se duboko zahvaljivam. I ovaj paket sam morao ići da u poštu da ga dignem, pošto poštar nije htio da mi donese na vrata, zato što je to iz inostranstva, to jest mislim stiglo mi je sljedeći iz Austrije. Tako da sam morao platiti taksi da bi ga donio kuće, gdje će u autobus ući, hem sam ja bembel, hem ovo, gdje bi ja mogao, moj dragi, ući u autobus, znači begi bože, još mi 10 maraka izbilo iz džepa, nema veze, i plus tam poštarna, ovo ono crna, hoće mi crna, što je bolan crna, to je sve oprema za snimanje, Bog te ne ubio, šta ti je bolan, ali džaba je ono navalo da ja to, znaš, platim i ja sam morao platiti, ali nema veze. Evo ga, sad otvaramo, sine, sad ga otvaramo ko nikad u životu, znači prvi put poklon ide javno, da vide, eto Mime dobio, nije Mime vrana. Tako je, hvala, ovaj video, ako ne budete lajkove gledali, sanjat ćete me, ja vam kajem, vi ćete mene sanjat. Prvi put da snimam ovako, a da nije to ono, kako bi to rekao, da bude fino na video, nego snimam posebno glas, posebno video. Možda će, ako vam snimati ovako nešto, možda ćemo ponovo snimati neke vlogove, ovo, ono, ali vidite šta sam izvadio iz kutije, to je mikseta, ili ti ga misketa, a onda slušalce, i onda mikrofon na koji sada snimam trenutno, da me bolje čujete, eho je tu, znaš, ono, aha, jedan, jedan, test, Mime je odložio kartone na pod, da se to vidi, da je novo sve, novo upakovan, znači vrana, Mime je institucija. Sam da se pohvalim za moj outfit je sredila moja sestra, inače moj bodyguard za sve, za komentare, za ovo, za ono. Ali prvo ćemo se otvoriti, šta, slušalice, pošto sam se najviše obradovao slušalicama, pravim onim gaming da se to vidi, da je to auf, ono, znaš, nije ovo, onaj spijace, buvljak, čajna i ono ostalo, ovo je Germanis, ne. Inače prodan u Austriju, nema veze, ali je sve novo došlo u paketu. Ja se duboko zahvaljujem mom sponzoru, to jest mom prijatelju koji je poslao tu iz Austrije, kojim sam čekao 25 dana da dođe, ko da ide iz Amerike. Evo Mime, tu je DJ, ovo ono, trma glavom ko derviš u zanosu, ovo ono, ali uglavnom, to je to, idemo dalje. Idemo sad, mikrofon je original, sine, kak se zove, pošto sam kutiju neđe ostavio, a sada snimam glas, a sada vidimo, jedan test, ja se čujem, a jes ga zapakovalo, sine, ko da je suho meso, šta je tu, ja tu u životu nisam vidio da je nolko spakovana, Mime jedva otvora taj paket sa mikrofonom, pa sine, dragi, malo to, lakše pakujte u buduće ove kutije, balon. Šta je to? Pa neće niko ukrasi iz kutije, ali tako je, hvala puno.
Idemo, ede sad na upustva, pa onda ide u kesici ovaj pip, pipak, to bi ja htio reći, na vrh mi jezika ostalo, pa jel to moguće ljudi? A jezga sine upakovalo, ima i svoju kesicu, ostavio sam onu kesicu za nešto drugo da mogu spakovat, kad krenem gdje ugoste, mogu staviti komad suhog mesa, jel tako? Tako je, mi me vraća ponovo tamo, gdje je samo to prošlo, odakativno, znate da, pa će on kasnije to složiti, kasnije će probati, naravno, čujete na ovaj mikrofon, jel tako, publiku me moj dragi. Mi me to odlaže, sad me ta mikseta zbog kojeg je to sve krenulo. Pošto su me na lajvu na TikToku, ovaj me ne čuje, onaj upali tamo mikrofon, ja se moram, nečka čovjek, ljudino, ide mi seta, odma. Odma mi sketa, ljudno, ide, nemoj da mi se sikira. Znači, samo što sam morao čekati toliko si neko da ide iz Pekinga, a ne iz Austrije. Ove pošte su nula bodova. Pregledao setu, sve to originale, sine mikseta je puno koštalo, ja se zahvaljujem svom sponzoru. Dugo, dugo ću pamti to što mi je on poslao. Jer u Bosni je to kupiti, jer mime kad pođe DJ-a, sine neće niko ostati na TikToku od mimeta. I mimetovi pjesama, mime sve voli da sluša one željopoljke, znate. One stare pjesme, one što diraju u srce, one dok se ne upali. Nažalost, na YouTube-u ne mogu da puštamo pjesme, ali možda ćemo ih puštati i na YouTube-u. Nikad se ne zna. Moram da se uvežem vam sa ovim nekim YouTuberima koji puštaju muziku u svome live-u. Kakva je po procedura, da li će me to koštati? Mime je, šta? Puno toga zaslužio, ali mime ne traži, mime ne kuka kao ovi ostali. Što kukaju, traže sponzore, traže pare, ovo ono. Ja sam zadovoljan na onom što imam. Sam da kažem, nemojte mi puno zamjer što je malo ogledalo prljavo, ali sine, ovaj visoko je pa ga ja mogu obrisati. Dobro, tako da kad mi dođe kućna pomoćnica, ona to očisti. Na samom kraju ovog videa želim da se zahvalim svom velikom prijatelju koji živi u Minkenu, koji obrađiva ovaj moje videe, znači dobio sam kreatora, znači svaki moj novi video ćete vidjeti kako to mamak uređuje. Nije to odvrni zavrni, to je firma, ozbiljna ljudi firma koja ima uslove da obrađiva video, ima program, ima sve. Tako da, zapratite na TikToku moga baba, on će tamo ostaviti u opisu moj novi kreator videa. Želim da se zahvalim svima onima koji su gledali ovaj moj čuveni video kad ja otvaram paketić, koji nije tako često ili ja ne dobijam tako često poklone, tako da se vidimo u narednom videu. Ćao, ljubim vas!